Ćao drugari, dobrodošli. Ćao! Zašto ste danas ovdje? Ne znam. Ne znate? Ne znam. Danas ćemo se igrati. Ne, to nismo znali. Niste znali? Ne. Stvarno. E, verovatno već svi znate da Crvena zvezda kreće u novu sezonu. Da. Pretpostavljam da to znate. A šta nam treba? Nešto novo nam treba kada krećemo u novu sezonu. Nove sezonske karte. Bravo, pogodili ste. Sada ću vam reći da ćete vi imati priliku da prvi vidite te sezonske karte. Kako? Kako izgledaju? Samo ću vam otkriti da su baš lepe, ali naravno neće biti tako jednostavno da ih vidite. Sve zvezdino je lepo. Sve zvezdino je lepo, upravo si. Neće biti tako jednostavno, mi smo spremili danas igricu za vas. A šta? Slagat ćemo slagalicu. Jel volite da slažete slagalicu? Stvarno? Da! I kako vam ide? Odlično! Dobro, šta mislite, da li ćete se snaći u današnjem zadatku? Sigurno? Da! U početku će sve biti lako, ali kako budete odmicali, igra će biti sve teža. E, drugari, prvo ćemo slagati po obodu. Može? Znate li šta to znači? Čekajte, ovako. Prvi deo uzima ko? Ja. Evo, i ne pipajte ništa dok vam ja ne kažem. Idemo da zalepimo prvi deo. E, vidiš, imaš iza te trakice. I onda to odlepiš. Bravo. Vidiš, sve to odlepite. Drugari, zalepili smo prvi deo. Idemo, sad lepimo tu. Tu zalepite. Zalepite. Ne. Lepo da se uklopi. Bravo, bravo, bravo. E, lepi. Bravo. Svaka čast. Bravo. Kako vam izgleda za sada, drugari? Dobro. Super. Sa tri zvezdice. Da. A zašto sa tri zvezdice? Zato što smo imali još jednu titulu. Dobro, koju? 30. titulu. Da, ide, da ide. Ali pa sa zvezdom i ispod ide crvena zvezda. Da. Tako? 15. Ne, ovo je broj. Sada si je ovako. Da. Evo ga, delić kod mene. Dobro, ajmo dalje. Evo. Koliko nam je ostalo delova? Ovo je. Ja imam ja ovo. Ja imam ovo. Ja imam ovo. Da, tako. Yes. Ovde? Ona ide ovde ispod grba. Mislim... E, drugari, završili smo prvi deo slagalice. Kako vam se sviđa za sada? Super. Ta za sezonska karta. A što, čekajte, a gdje su ostali delovi? Ne znam. Ne znam. Donela je. Ko je donela? Anja. Anja? Misliš ja? Pa nisam donela. Gdje su? Nema ih. A negdje su ih sakrili. A kako ćemo? Evo sad da tražimo njih. Sad trebamo da tražimo valjda njih. Ne? Mislite? Pa možda. Da. Mm-hmm. To ste pretpostavili, zato što sam vam na početku rekla da ćete se kasnije takmičiti. Ne, zato što... zbog slagavice. Razumijem te sve. Razumijem te sve. Zato što je logično. Ne, logično. Logično, kad je padne mrak, onda je mrak, kad je sunce, onda je sunce. Pa zato što... A šta mislite, gdje sam sakrila te delove? Na nebu. Gdje? Na nebu. Ne, nisam na nebu. Da. To je daleko. Oko terena nekde. Ne, mm-hmm. Da. Možemo da krenemo. E, drugari, pre nego što krenemo u potragu, ja bih da vas pitam, šta mislite, šta znači ovaj broj 75 na... Zato što imamo 75 na... titula. 75, a malo pre si rekao 30. Imamo 30. 30 titula, ali... Dobro. Ali ne znam, sad tražimo 75 godina i 7... Možda crvena zvezda. Bravo, bravo, bacite pet. Sada ćete se podeliti u dve ekipe. Da vidimo ko će biti sa kim. Ti sa mnom, ali ja idem svuda sa vama. Pa vi se podelite kako hoćete. Druže moj, u dve ekipe da ih volite. Druže moj, niko neće sa mnom. Drugari, podelili smo se. Dođite ovako, vi ste sa te strane, a vi sa te. Da čujem, kako vam se zove ekipa? Brzo ko sam! Zvezda! O mladici, može tako? Ne, ćemo titulu, nešto. 30. titula. Da. Evo, ekipa 30. titula i zvezda. Da vidim pozdrav. Hajde, vaš pozdrav. Imate li pozdrav neki? Ajde. Mi ćemo ovako. Ajde, ovako. Čekaj. Ko je najbolji? Zvezda! A vaša? Hajde vi. Ko je najbolji? Kriš, Tito! Bravo, idemo. E, sada ovako. Da vam ja objasnim. Delujem.
delovi, slušajte me da ne čujem, šalim se, ne takmičite se, svako koji vi tražite te delove, ovi delovi koje vi tražite nalaze se kod jednog velikog ekrana na stadionu. Šta bi to moglo biti? Gol. Jedan veliki ekran na stadionu, na Marakani. Ne, ovo su tereni iza juga Marakane. Marakana je onaj veliki stadion. E, kod velikog ekrana. Gde? Jel kod idemo, je? Jel krećemo sa potragom? Da. Ajde. Da. Ajde. Ekipa 30 titula, da. Upravo kreće u potragu, znate li gde idemo? Da, na stadion, na Marakan. Na Marakan, ali gde tačno? Gde na sever. Na sever. Znam, znam, tamo gde je rezultati. Vodim vas, ne, oni su imali delove na tom mestu, vi imate na drugom mestu delove. Da. Idemo opet do juga, a usput ću vam reći gde tačno. Ljudi, vi ste iz prve potrage stigli za 6 minuta i 40... Kad je ovaj sporko puš? Ko je sporko puš? Snimate? Kameraman. Da, treba nam je, treba 5 minuta. Treba vam, da, probam je u kameru, ali tako? Da. Snimate li je bio previše spor? Pa smo morali da hodam. Morali ste hodati. Ako sad budeš kasnije, ubit ćete me. Ima da radiš 20 lekov. Vi ste iz prve potrage stigli za 6 minuta i 45 sekundi. Vaši drugari su iz prve potrage stigli za 5 minuta i 35 sekundi. Pa zato što je njima bilo u slučajnicu, nama tamo na terenu. Da, nema ljutnje, gledajte sad. Imate priliku. Ali mnogo je bilo lepše. Imate priliku. Vi ste vidjeli Marakanu, oni nisu vidjeli Marakanu. Oni su vidjeli običnu slačionicu. Oni su vidjeli običnu slačionicu, a vi Marakanu. Da. Tako da je vama svakako bilo lepše. Ali slušajte me, imate priliku da ispravite tu grešku sada. Da, dobro. Idemo u novu potragu. Vreme kreće sad. Nisam rekao, pa trči samo. Gari, vi ste našli delove za 5 minuta i 35 sekundi, prvi put. Šta mislite, koliko vam sada treba da nađete? 1,5 minuta. Delove, 1,5 minuta. Ne, prestalo upažno. I drugari, napokon smo završili slagalicu, da li vam se sviđa? Da, dobro. Je bilo teško? Ne. Neki se žale, neki ne. Da. Meni je bilo teško da trčim ovoliko. I meni. Ja nemam baš kondiciju. A vi? Vi trenirate svaki dan? Pa ja imam. Da li vam se sviđa ovaj dizajn? Da.
Da. Novih karata. Pa meni se jako sviđa. Ja bi se jako sviđa. Da li bi nešto promenio? Pa... ništa. Da li ćete nabaviti vaše sezonske karte? Da. Idete li nekad na zvezdine utakmice? Da. Nisam vas to pitala. Da. Ko je pobednik? Šta mislite, ko je pobednik? Crvena zvezda! Crvena zvezda! Vi se zovete zvezda, niste rekli. Da. 30 titula. Gde je ekipa 30 titula, a gde je crvena zvezda? Vi zvezda, vi ste zvezda. Ajde, ajde reći ko je zvezda. E, slušajte. Neko ima vreme? 7 minuta i 55 sekundi. A neko 8 minuta i 55 sekundi. Malo pre sam vam rekla ko ima 8 minuta i 55 sekundi. Mi imamo 8. I pobednik je ekipa 30. titula. Dođite. Dođite ovde. Ti si htjela da im pružiš ruku, da? Evo, izvoli. To je fe... slatko. Sportski pozdrav, je da? Da vidim taj sportski pozdrav. Op. Mare, bravo. Mare. A bili ste odlični, stvarno. Mare, svaka čast, čestitam. Bacite pet, 30. titula. Baci pet. Ko je glavni krivac zato što ste izgubili? Kamerman. Dođi da nam ispričaš zašto Kamerman sad mislim treba da radi 20 sklepova. Daj, da. Radi prst dešiš kako ćemo te prema. A ko će da snima? Ja. Ja. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ipak nije toliko star. Drugari, Mare, kako je bilo? Ja sam najgore prošao. Ale, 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 o, titulu da stavimo! Ale, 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 o, titulu da stavimo! Ale, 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 o, titulu da stavimo! Zvezda je život! Uzmi se! Thank you.